Alo. Seks dva puta. Evo ja odmah da demantujem ove naravno eksperte za ljubavne, pogotovo seksualne odnose. Recite mi kako, prvo ovako kad se radi o dupe, tu reću vidjelo se rub pidžame tu gore ovako iznad, ali nebitno, ajde i o tome. Kako sam ju jebo, možete mi samo objasniti, ako je guzica okrenuta prema vamo, a ja sam okrenut prema vamo. Ko je tebi znači, rekao da si... odavde sam ga podvuka. Zar je seks koku... samo ovo? Za mene da. Postoji oralni, analni i normalni seks. Ovo nije bio nijedan. Nijedan. Eto. A sad eksperti za ljubavne odnose i seksolozi neka priča. Svi znaju da ovo bio seks i da je Milici ispalo dupe ovde. A kako Milane, daj mi fizika, fizika ne dozvoljava. Fizika ne dozvoljava da bude seks. Ako je njezina... Okrenula se u tom trenutku. Ako nje, u tom se. A, to. Dobro. Pa ja nema problem, ja... Ljudi, ovako, ja sam ovdje imao, pa sigurno sa desetak djevojaka, seks ako ne i preko. Deveti sanj. Imao sam sa djevojkama po pet puta dnevno seksualne odnose s kojima sam bio u vezi. Znači, ne libim se, gol sam izlazio iz tuš kabina, ustao se pijan iz rehaba gol, ovo ono, ne libim se ništa reći, a nemam više ni potrebu da nikoga štitim. A što bi me, kada ja sam prošle godine ovdje imala i mokra, imala sam... Nisam imao seks sa djevojkom. Stvarno ne, ja sam rekla i to je tako. Nemam šta više ni da se pravdam. Nemam šta da se pravdam. Rekla sam danas i stojim iza toga da mi nismo bili u vezi pa da krijem nešto. Mi smo bili u vezi sve i da smo imali seks. To nije ništa loše. Ja sam prošle godine imala seks u realitiju. Šta je ovo ništa? Dobro, ja sam rekla i ne želim da se pravdam. Ja sam svoje rekla, na vama je da komentarišete i to je to. Ja sad ovdje da se nerviram, da se dokazujem, ne pada mi na pamet. Ali stvarno, stvarno nije bilo seksa, to je to. Izvoli Šad da ti čujemo. Evo moram ja ovo da komentarišem, Milan. Ovo, po meni deluje kao da je seks, stvarno. Šta je? Ja ne mogu da lažem, znači ovo što ja vidim, meni deluje kao čist seks, to je to. Sad ono što je zadnjica na kraju ispala, to mogu da kažem kao da je kraj nakon svega. Ovo, ono što sam vidio da je gore na njoj, ona je ispod, pomera se gore, ćebence, sada jedino da ste vežbali da je radio sklekove ako nije bilo seksa. Nije on baš za gore, on uvijek no, većinu to. Meni, ne znam ko je gore, ali uglavnom se pomera, znači on ne voli gore. Svaki klip koji je do sada... Samo da kažem. Ja ne mogu da kažem ono što vidim, ja komentarišem. Sad, oni znaju... Pa nema šta, Zorica da me kanali ili ne kanali. Aj, pustite po Milane. Ja sam sebe prošle godine ukanalila kad sam imala taj seks. Meni je svaki klip koji je sada na ovoj pazon izašao seks klasičan. Nije ovo bolo dupe. Evo džobe, ostajem ovdje do jula. Ovo nije bolo dupe. A ovo nije bolo dupe. Šta smo mi onda vidjeli? Vidi se šorc, ljudi, ima šorc. Nešto se gore vidi.